Umesto na put u Aranđelovac, gde je ovog vikenda trebalo da odigraju utakmicu trećeg kola prve lige Zapad, Aleksandar Babić se u petak zaputio u Beograd sa željom da se sastane sa predsednicom Rukometnog saveza Srbije, Milenom Delić. Razlog je odluka Rukometnog saveza Centralne Srbije da zbog duga iz prethodne sezone rukometašima pobednika ne izda dozvolu za takmičenje. Za 4, odnosno 5 godina rukometni klub pobednik, na čijem sam čelu ja, nije ostao dužan ništa osim ti 36.000, samo hoćemo da nam odlože na rate, mi ćemo to platiti, ali sad nismo u mogućnosti. A svi znamo zbog čega nismo u mogućnosti, zbog uskraćenih sredstava od opštine. Znači, to je jasna poruka, a to nekome ne odgovara, što i hoćemo i to da završimo na taj, kako bi rekao, način odlaganja duga, ali eto, nemamo razumevanja kod Rukometnog saveza Centralne Srbije, zbog, oni su postavljeni zbog klubova, a ne mi zbog njih. Kako je navedeno u odluci Rukometnog saveza Centralne Srbije, protiv ove odluke klub je imao pravo žalbe u roku od 3 dana od dana dostavljanja rešenja, uz uplaćenu taksu od 24.000 dinara. Odluka je doneta 29.9. Ja sam odluku dobio, iako sam odložio prvo kolo, dobio sam 5.10. što po meni to malo čudno. Kako odluka stoji u fioci 5-7 dana, valjda kad se donese odluka, valjda se odmah prosledi mailom, pošto sad ovo savremena tehnologija, i onda sam dobio odluku da da ne mogu da se takmičim dalje, još nisam ispunio uslove. A pre toga sam imao pravo na žreb, pravo sam imao na Bergerovu listu i sve, znači, s kim igramo, gde gostujemo, šta, a na kraju su nas izbacili kad njima odgovaralo iz lige. Mislim, to je stvarno, to je diskriminacija Rukometnog kluba Pobednik. Rukometni klub Pobednik je osnovan 2016. godine. Za 3 godine od druge lige stigli su do Super B lige. Prema rečima Babića, nisu uvek imali razumevanje opštinske vlasti kada su u pitanju sredstva namenjena za sport. U 2020. godini iz opštinskog budžeta su dobili 450.000 dinara. Iako sam opravdao se po pisanim aplikacijama za šta trošim, navodno komisija, odnosno prethodna vlast je opravdala prvu ratu, a nova vlast je ponovila reviziju i ustanovila da treba od 460.000 da vratim 360. Iako nema niđe osnova, znači hranarinu od 230.000 što sam pisao za igrače, pola mi je oprostila, odnosno ne oprostila, nego opravdala, pola nije. Mislim, nelogično ili jeste ili nije, znači ne može, ali ovde izgleda se radi kako ko hoće i tako, nažalost, i dešava se i u sportu i u Srbiji, ali borit ćemo se. Babić očekuje da će predsednica Rukometnog saveza Srbije imati razumevanja i da neće dozvoliti da se klub ugasi. Jedan klub da se ugasi posle 5 godina, koji je prešao 3 ranga, i da se ugasi za 30-40.000 i da nema razumevanja od Rukometnog saveza, to bi bio, znači, zadnji korak gašenju rukometa u Srbiju, ne samo mog kluba, nije bitno. U zadnje 4 godine su ugasilo ovde u našem regionu, zapadnoj Srbiji, i rukometni klub Sjenica, i Bajna Bašta, i Požega, i sad Pobednik. Ako im je to cilj, kažu javno, a ne da se kriju iza paravanara. Na put iz Prijepolja Babić je krenuo sam. Ispratio ga je Čedomir Đačić iz Pljevalja, koji je sa Babićem učestvovao u hodočašću na Svetu Goru 2019. godine.